Pre početka ovog videa želim da kažem da ništa nije stvarno. Bože, pa šta je to? Ana, meni ovo izgleda kao lava, ali nije mi jasno otkud lava u našem stanu. Ana, moramo nešto smisliti, brzo. Da, pod hitno moramo nešto da smislimo, Angela. Znam, imam ja ideju. Ana, moraš da dođeš ovdje kod nas, brzo. Moramo da budemo ovdje svi, tako je sigurnije. Da dođem kod vas, ali kako ovdje lava? Ana, brzo na tabure! Tako je, tabure, dobra ideja. Ajde, Ana, nemoj se bojati, možeš ti to. Naravno da mogu ja to. Sve više i više. Ana, imam plan, skoči na sto. Ali ne mogu, bojim se. Ana, verujem u tebe, možeš ti to, pomoći ćemo ti, samo skoči. U redu, probat ću. Bože, pomozi. Angela, daj mi ruku. Ništa se ti ne brini, pomoći ću ti, hajde. Uhvati se za moju ruku, možeš ti to. Hajde, Ana, možeš ti to, verujem u tebe da ćeš uspjeti, hajde. Uspjeli smo, jej. Angela. Molim, Ana. Kako ćemo da objasnimo mojoj mami ovo sve kada bude došla? Zaprepastit će se. Stvarno ne znam, Ana. Razmišljam šta bismo mogli da jej kažemo. Ja znam, Ana, ja znam šta bismo mogli. Znam nekog ko bi mogao da nam pomogne, a to je čarobnica. Kakva pa sada čarobnica? Da, kakva pa sada čarobnica. Pa lepo, u drugoj sobi, pored ove dnevne, živi jedna prelepa, hoću reći premoćna, lutka čarobnica. Možemo da odemo kod nje i da je pitamo kako se lava pojavila i kako da je uklonimo. A hajde, jednorodine u pete, kako će nam jedna obična lutka pomoći? Ti znamo da si se zaljubio u nju, pa zato želiš da ideš tamo. Samo meni ovdje nije jasno ko je ta čarobnica. Ana, veruj kad ti kažem, jedino nam čarobnica može pomoći. Ona je najlepša i najmoćnija čarobnica na svetu. Nije daleko, živi tačno ovdje u ovoj kući, u sobi pored ove. Samo moramo da odemo tamo i da je potražimo. I ona će nam pomoći. Dobro, čak i ako je istina, kako ćemo otići do nje kada je pod lava? Ne možemo hodati, jednorodina. Ne možemo hodati, pod je lava. Kako ćemo da stignemo do čarobnice? Lepo ćemo stići.
Zaboravile ste, ja imam krila. Eureka, bravo jednorodi! Ja i Angela ne možemo do čarobnice, ali zato ti možeš, imaš krila, preleti. Reci čarobnici da zaustavi ovu lavu. Ne, Ana, neću samo ja sam ići do čarobnice. Idete i ti i Angela. Ali kako? Mi ne umemo da letimo. Da, mi ne umemo da letimo. Kako? Lepo, poprsteću vas čarobnim prahom. Idemo, jeste spremne, devojke? Moj Bože, kolicne smo, Angela. Eto, devojčice moje, a sada se popnite na moja leđa. Odvešću vas kod čarobnice. Mogu prva ja, Angela, pa ćeš ti. Angela, jesi li spremna? Je li ovo to mesto? Je li to ta čarobnica? Kako je lepa! Bio si u pravu, jednorogi. Evo, devojke, stigli smo. Stanite, ne možete ući ovde. Šta? Kako mislite to ne možemo ući? Lepo, mi čuvamo čarobnicu. Ne sme niko da uđe i da uznemirava. Osim toga, ona je sada na popodnevnoj dremci. Devojčice, vi ne razumete, morate da probudite čarobnicu, stvar je hitna. U našem stanu se nijotkuda stvorila lava. Šta? Lava? Pa što odmah niste rekli tako? Odmah ćemo je probuditi. Čarobnice, moraš se probuditi, stvar je hitna. O čemu se radi ovde, devojke? Imaš posetioce, govore da se nijotkuda stvorila lava u njihovom stanu. A kako je to moguće? Priđite bliže, slobodno, ne bojte se. Recite mi polako šta je bilo. Ovako, sedeli smo ja, Angela i Ana, kada je odjednom krenula lava. Pod je postao lava. Bili ste u pravu, ovo je ozbiljno. Ali ne brinite, ja vam mogu pomoći. Kada se u nečijoj kući pojavi lava i kada pod postane lava, to znači da je kuća začarana. Da, začarana? Ali ne brinite, pomoći ću vam. Sve što trebate da uradite je da poprskate pod ovim. To je čaroban napitak. Ovaj napitak će pomoći podu da se vrati u normalu. Da poprskate ovo na pod, lava će prestati. Zaista će pomoći. Naravno da će pomoći, samo trebate biti oprezni. Sada će moje vile da vam stvore ovde auto sa kojim ćete moći ići po lavi. Ovaj auto se nikada neće uništiti. Samo morate da znate da vozite. Devojke! Vaša želja je naša zapovest. Izvolite, vaše visočanstvo. Izvolite, veličanstveni auto za veličanstvenu kraljicu. Devojke, hvala vam, ali ovaj auto nije za mene, već za moje posetioce. A sada, pa će voziti? Evo ja ću, ja znam da vozim. Ne zaboravite napitak. Šta?
Bože, kakav san. Ili možda ne?